Okej. Okay. Izgleda da ovo radi, da uključim pisanje vremena. Eto i mene. Dakle, posle duže pauze nastavljamo sa ovim snimanjima, ali tako je, desilo se, happen to be. Karen Hot Control, naša sledeća tema i tema koju po svaku cenu moramo da završimo za potrebe ovog kursa. Dakle, tehnika programiranja struje je dosta važna stvar i stvar i tema koja će vam pokazati dosta neobičnih efekata. Nekih stvari na koje niste navikli i koje niste očekivali, mada vam matematika sve to kaže, samo treba da gledate, samo treba da pitate. Ok, ajde počnemo sada sa current mode kontrolom i sa nečim što neće da pravi previše problema, ali će da pravi probleme, a to je hysteresis window current mode control. Ja ću da vam to ilustrujem na naravno, kako to obično biva, najjednostavnijem primjeru, teže primere i teže konvertore ćete vi dobiti da uradite sami, ali ja ću najjednostavniji primjer koji sam koristio na energetskoj elektronici 1 da vam prikažem ovde, a to je buck konverter. Dakle, svi primjeri koje ću vam ja sada pričati u okviru ovog i sledećeg časa će biti na buck konverteru, a onda ćemo posle to da generalizujemo. Ok, detalje prvo što ću da uradim je nešto što najbolje odgovara onome što će da bude prvo izvođenje, naš prvi model konvertera sa tehnikom programiranja struje. A to je hysteresis window control, odnosno, kako mi to u slengu volimo da kažemo, bang bang control. Ok, šta je hysteresis window control? Ovde imate relativno složenu šemu koja se ekstremno jednostavno realizuje, što ste učili na energetskoj elektronici osnovnom kursu koji sam ja pričao. I kako to izgleda? Buck konverter, dakle šta je buck? Vein je ulazni napon nekakav i out je nekakva izlazna struja, neki potrošač vuče tu struju i out, kakav god daje. Kakva mu je strujno-naponska karakteristika, nama je biznis, ovde će da bude nekakav V out. Dakle, neka trenutna vrednost V out. I moj cilj je da mi to V out bude jednako V referentno, dakle, nečemu što sam ja zadao kao referencu. Ovo je moj cilj. Ok? I sad, šta ja radim? Kako ja upravljam konvertor? Ja klikćem prekidač, uključujem ili isključujem. Kada te imam nešto nalik na bojlersku pravdičku promenljivu, uključi grejač, isključi grejač, to je sve što mogu. Dakle, ovde uključujem prekidač, isključujem prekidač. Imam zamenu diodu koja pušta struju kalema kada je prekidač isključen, to sve znate sa osnovne energetske elektronike, i ovde imamo prvi problem. Dakle, taj prvi problem je strujni senzor. Taj strujni senzor meri struju IL. Ta struja IL IL je jednako veliko IL plus IL hat, a ovo hat može da bude variacija kada uradite averaging, a može da bude i ripple. Dakle, vi imate jednostavnu komponentu te struje. Dakle, ovde imate signal koji morate da merite, koji je AC plus DC. I to je ono što će da predstavlja problem ekonomski kada vi treba da napravite takav senzor. Kako se prave takvi senzori, kako se meri takva struja, pogledajte na energetskoj elektronici 1, odnosno onoj koja nema indeks. Dakle, tamo sam vam pričao kako se meri struja kalema i to je prilično veliki problem ako morate da izmerite celu struju kalema. Otprilike su vam potrebna dva senzora ili dva puta skuplji senzor do ako radite sa šantom. Dakle, ako možete da radite sa šantom, to je perfectly ok. Ali ako ne možete da radite sa šantom, nego morate da radite sa strujnim transformatorom, potrebno su vam dva strujna transformatora, što vam podiže cenu dva puta. Tako, to je prvi problem koji će negde biti naveden kasnije. Ok, onda imate kondenzator koji filtrira izlazni napon, to je sve poznato, i out, što je vaš potrošač. I sad, odavde, dakle, ovde vam je modul za elektroniku, a odavde vam je modul za automatiku, koji se sada zove signali i sistemi. Ok, e sad, odavde para dalje je neki simbolički dijagram, nije električna šema. Dakle, ovde imam neki signal koji je proporcionalan V out. Kada tog V out oduzme V referentno, dobijem delta V out, a taj delta V out je ono što zovemo V out hat, kada uradimo averaging. Tu delta V out obuhvata i ripple. Ali ako uradimo averaging, onda će biti ovaj baš pravi V out hat sa kojim mi imamo posla. To dolazi na kompenzator, odnosno regulator,
Ja ga zovem kompenzator po Bobu Eriksonu koji me ovo naučio, prema tome kako on zvao, tako ga i ja zovem. Dakle, to je nešto što služi za kompenzaciju i posle ćemo se baviti time detaljnije. Dakle, kako da projektujete upravljanje. I ovde dobijete i IL zvezdica. Ovo je po Miliću Stojiću, on je sa zvezdicom zvao promenljive koje su zadate veličine, željene veličine. I odavde pa nadalje nailazimo na nešto što je čist simbolički dijagram. Dakle, nije nešto što je actual circuit schematic. Dakle, nije stvarno šema. Jer ova šema se realizuje sa jednim operacijom pojačavačem koji radi malo u zasićenju, radi kao komparat. I sa nekoliko otpornika. Dakle, svi ovi komparatori, ovaj komparator, ovaj komparator, ovaj flip flop i ovo, plus, minus, delta i L, sve se to rešava sa jednim operacijom pojačavačem i nekoliko otpornika, što sam, nadam se, sačekajte samo trenutak da vidim šta se događa ovde. Da, naravno. Neka automatika sa screenom, pa nisam video da li se snima ili se ne. Se snimao? Aha, snima se. Ok. Dakle, u svakom slučaju, ovo je vrlo jednostavna šema, iako ovde u funkcionalnom blok dijagramu izgleda komplikovano. What's the point? Dobijete IL zvezdica, to je željena struja kala. Ovde dobijete IL zvezdica minus delta IL, minus IL. Ovde ćete dobiti IL zvezdica plus delta IL. Ok, to je to. I kako cela stvar funkcioniše? Posle toga imate dva komparatora koji porede signal merene struje, koji je IL, to je actual IL, dakle nešto što je srazmerno stvarno struje IL. I to poredite sa dva komparatora, imate flip-flop, koji vam drajvuje prekidač. Ovde nekada, to je inače jako popularno da se napiše driver, a taj driver je Milanu Darijeviću hvala. Imate tih drajvera vrlo različitih, a ovako izgleda Milanu Darijeviću hvala evaluation kit za neki od tih drajvera. Dakle, to je kolo, dakle ne neki, nego nekoliko drajvera, to je kolo koje vam služi osnovna pada hemijska. Ovde imate 1, 2, 3, 4 različita koji su i high side driveri, kojima možete da probate, dakle da uzmete da povežete neki vaš MOSFET, to je dva MOSFETa, pošto je to za H-bridge, i onda da njih driverite. Dakle, nekakav driver, neko kolo koje će da prilagodi naponske nivoje da uključuje i isključuje prekidač. Na ovom nivou automatike to nam je abstracted out. Dakle, to je zanemareno, dakle, nešto sigurno mora da postoji. Okay. Imajte u vidu da praktično cijela ova šema, čekajte da uzmem neki crveni flomaster, dakle ovo, pa odavde, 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 ovo je čista simbolika. Dakle, ovo nije circuit diagram, ovo nije kolo kako se pravi, nego funkcionalni blok diagram koji vam predstavlja ponašanje kola. Ok. I kako ova šema funkcioniše? Setite se toga iz energetske elektronike, da, kako da ne, setit ćete se, glavna stvar je struja kala IL. Evo da ovdje IL, ovdje će da budu MT. Za taj IL imate zadato IL zvezdica plus delta IL i imate zadato IL zvezdica minus delta IL. Ok, to je to. Ja sam smatrao da mi je na ovom dijagramu, u okviru ovog dijagrama, ovde vam je reda, ajde kažemo, desetak mikrosekundi, dakle ovaj span koji se prikazuje reda desetak mikrosekundi, dakle nekom relativno kratkom vremenu mi ćemo smatrati da je to IL zvezdica konstanta. Ok, i ovde u trenutku T jednako 0, evo ga ovde 0, ovde će mi biti Q, dakle to je stanje prekidača, da li je uključen ili isključen, i neka bude u 0 minus uključen. Ovde će biti T. Šta mi treba? Treba mi set, i treba mi reset. Ok, i sad šta ja imam? Recimo da mi je ovde nekakva struja IL od 0. Prekidač mi je uključen, ako je prekidač uključen, raste struja, evo je ovde, dok ne udarite u IL zvezdica plus delta IL. IL zvezdica plus delta IL, evo ga ovde, to mi je na minusu flip-flop. Kada mi struja preskoči to, bam, ovde se pojavi impuls na resetu, dakle samo da pojavi se impuls na resetu, pre toga nije bilo ništa, i to mi resetuje flip-flop. Dakle, flip-flop je bio ovde, ok, to je to.
I šta se onda događa? Onda vama struja opada. I opada do IL zvezdica minus delta IL. Ovo ja ubrzavam priču zato što ste to slušali na energetskoj elektronici 1, odnosno osnovnoj energetskoj elektronici, koju ste naravno slušali, zapamtili itd. I vam je sve vreme isključen flip-flop. Zašto je flip-flop isključen? Zato što na setu se ne događa ništa. Dakle, na setu se nije događalo ništa. E, šta se desi kada vama struja kalema padne ispod IL zvezdica minus delta IL? Ako ta struja padne, ups, ovde je, sam sekunde, ja vidim da se to, aha, plus delta IL, ovde je ovde minus delta IL, to je na minusu ovog komparatora. Ako je to na minusu komparatora, ovde vam je IL zvezdica minus delta IL na plusu komparatora, kad minus padne ispod, bam, pojavi vam se impuls na setu. Ja dobi impuls na setu. I čim se pojavi impuls na setu, vi setujete flip-flop, posle toga struja kalema počne da raste sa istim nagibom koji je bio tamo. Ok, na to. Dalje znate, dalje se cela priča ponavlja. Ok, sad bi ja trebalo da pogodim od prilike nagib kakav je bio malo veći nego ovde, ali negativan, to je to. Onda zakačemo ovo ovako, ovo ovako, čak i nije tako loše ispalo obzirom na improvizaciju. Dobro, ovde smo bili ni na čemu. Reset se desio ovde, kada vam je struja kalema IL preskočila i L zvezdica plus delta i L, dakle ovaj signal, i onda ste resetovali flip-flop. Ok, to je to. Ovde se ništa ne događa, ovde će da se desi ponovo set, i tu se pojavljaju ti impulsi i RMS. To je to. Ok, šta mi je ovde bilo još potrebno? Hajde, nije mi baš od značaja, nisam planirao da ću to da vam crtam, nego neka bude i da je L. Ovde je vreme T i ovde je vreme T, rukopis mi nije briljantan, hvala, znam, ne morate da mi kažete, odnosno možete da mi kažete, ali neću vas čuti, jer je ovo online nastava. Ovde je neki napon koji ćemo u daljem tekstu dosta često zvati V1, zato vam i pričamo. A neki negativan napon koji obara struju kalema ćemo zvati V2. Taj V1 će biti veći od 0, V2 će biti manji od 0. V1, evo ga ovde, i ovde će biti opet taj V2. Dakle, V1, V2. Ja? Ok, to je to. Sad se vi pitate, naravno, zašto meni je bilo potrebno da se bavim sa V1 i sa V2? Bože, šta je sve bilo? Vjerojatno sam, mislim, uključio i isključio screen saver. To moram da doteram za sledeće predavanje. Ok, set i reset imate. Dakle, prvo, što je ovde? Nivo logičke jedinice, ovde je nivo logičke 0 i vreme 0, ovo ovde je nivo logičke jedinice, nivo logičke jedinice. Dakle, ovo nije delta impuls u smislu Diraka, nego delta impuls u smislu Leopolda Kronekera. Kronekerova delta, ok? 0,1, 0,1, evo ovde 0, ovo 0 više liči na 1, V1, V2, važi, to je to. I sad, šta ja imam? Ja imam da mi je tokom ovog perioda ovde VL jednako kao i tokom svakog perioda LD i L po DT. Pošto je VL konstantno, to VL mi je u ovom konkretnom slučaju, gde mi je konkretna krpa prljeva, konkretna prljeva krpa poslužila, dakle, imam VL koji je V2. To V2 je nekakav negativan napon, dakle, posmatram ovaj spen ovde. Dakle, ovo će biti spen koji ću da zovem 2, evo ga ovde 2, posle ću ga uraditi 1. Dakle, V2 mi je jednako, evo, pa koliko mi je delta i L? Promena delta i L-a je 2, i to sa znakom minus, minus 2 delta i L. Minus 2 delta i L. Minus 2 amplitude ripla. Kroz dt, koliko je to dt, ovo ćemo da zovemo vreme t1. Nećemo zvati T1, pošto je napon V2, znači se T2. Kroz T2. Znači, to je jednako minus 2 L delta i L kroz T2. Jedna. Ista karakteristika elementa vaša. VL je jednako L
D i L po dt. Odatle vam je V1 1. L puta 2 delta i L, zato što vam je promjena struje 2 delta i L, zato odatle do ovde 2 delta i L. U segmentu koji traje T1, dakle ovo je bio drugi slučaj, ovo je bio prvi slučaj, dakle u prvom slučaju namerno je tako, nije namerno je tako ispovlačavanje, dakle u prvom slučaju je 2 delta i L, rasla bi struja, dakle 2 delta i L, kroz T1. Ok, je to? Znači, što je jedno? Pa da ga napišemo na isti način kao na tamo. 2L, delta i L, kroz T1. Dalje je trivialno. Šta ćete dobijete? Dobit ćete da vam je, dobit ćete kako da ne, samo treba da vidimo gde ćemo to da napišem. Dakle, mala tabla, što ste već znali, sve improvizovano i sve napravljeno po privatnim i ličnim kontaktima, šta mislite mi, fakultet kupio ovo. Dakle, dobit ćemo da je T1 jednako, T1 je jednako. 2L delta i L, 2L delta i L. Ovo ima fizičku dimenziju, Flaxman Linkage, volt sekund, kroz napon, dakle, kroz T1. Dakle, volt sekund kroz volt daje sekund, dimenzivno se slaže. T2 će biti jednako minus 2L delta i L kroz ovdje 2. Ok? Zašto ja vam ovo pišem? Zato što vam je TS, switching period, jednako T1 plus T2, odnosno TS je jednako 2L delta i L, što množi 1 sa V1 minus 1 sa V2. Za bak konvertor, samo ovako, bak, V1 je jednako, napon kada je prekidač uključen, napon na kalemu, to je V in minus V out, a V2 je jednako minus V out, pod uslovom da su idealni prekidač, idealni diode i sve ostalo. Ali čisto da steknete osjećaj šta je to. Sve ovo za pojih je. Zašto sam ja ovo pričao? Jo, 16 minuta, 17 minuta. Ja sam pričao ovo zbog toga da bih vam pokazao da TS zavisi od V1 i od V2. Dakle, da vam period prekidanja zavisi od napona V1 i V2, isto tako će zavisiti i FS, prekidačka frekvencija 1 za TS, i to je jednak i sad možete da uzmete da dižete na začine da. Zašto je to bitno? Zato što je to potencijalno problem. Šta je problem? Problem je što frekvencija prekidanja nije konstantna, što zavisi, dominantno što očekujete da će da se menja, to je Vn. Dakle, V1 će se ovde menjati. Drugo, frekvencija prekidanja zavisi od L-a i od delta i L-a. Delta i L možete manje više korektno da podesite kako treba, bez ikakvih problema, excuse me, screen saver opet radi. Dakle, delta i L možete da podesite, that's not a big deal. Međutim, što jeste big deal, jeste pitanje, a šta ćemo da radimo sa L-om. Dakle, L-om od konvertora do konvertora, od kalema do kalema, zna da varira 10-20%. Dakle, može i frekvencija prekidanja da varira. To je ono što je problem. Dakle, ne možete baš sa svim sigurno i sa svim precizno da podesite frekvenciju prekidanja, što zbog L-a, što zbog V1. Dakle, to su problemi koji se javljaju kod bak konvertora. Kod boost i bak boost konvertora neki od ovih napona će biti promenljivi, onaj koji je vezan ozbiljno za Vin, onaj koji nije ozbiljno vezan za Vin, kod boosta, na primjer, će on jedan i drugi biti promenljivi, kod bak boosta će samo V1 biti promenljiv, but that's not a big deal. Dakle, u svakom slučaju to ćete moći da savladate na neki način. Ali ono što imate to je da od L-a to zavisi. I sad, frekvencija prekidanja nije konstantna i to se dosta često vodi kao ozbiljan problem. Ja nisam siguran koliko je to ozbiljan problem, zato što neke davne 1996. godine sam sa vašim dežurnim šefom laboratorije Vladom Boževićem pisao rad kako može da se to kompenzuje. Dakle, vi možete da pratite koliko je V1 i da podesite amplitudu ripla tako da držite konstantnu frekvenciju prekidanja. E onda sad postoje trikovi kako da, ako je to složeno, to danas ne bi trebalo preterano složeno da bude ako je sve relativno sporo promenljivo uz pomoć nekog digitalnog upravljanja. Međutim, ako radite analogno upravljanje, možda možete da malo uprostite taj zakon, pa na taj način da postignete da vam je skoro konstantna frekvencija prekidanja. Dakle, tu može da se raširi tema do beskraja, da postavljate
ripple, dakle da napravite da delta i L kompenzuje variaciju L-a i kompenzuje variaciju V-a. I da na taj način postignete frekvenciju prekidanja koja vam potrebna. Dakle, ovo jeste argument, ali nije pretjerano ubedljiv argument koji je protiv histerisa sa window kontrolom. To je prosto. Ono što jeste pravi problem, to je što merite i L. Ako ne merite šantom, a nekad merite šantom u nekim situacijama, ali ima situacija kada ne merite šantom, to je pravi problem. Dakle, to mnogo više košta merenje IL nego merenje samostalnog prekidača. Sledeća stvar je, ovo je nekad bilo patentirano, dakle to mi je dosta veliki issue koji se ne uči na fakultetu, jer ljudi koji treba nešto da primene, oni nisu rukovođeni naukom, oni su rukovođeni ekonomijom. On kaže, mogu zaradim, ne mogu da zaradim. Ako mi se nakači neko koji ima patentna prava, koji će da mi uzme, ne znam, nijakoj procenat, saberete, oduzmete, kažete, ok, važi, ne isplati mi se, doviđenja. Taj što ima patent može da se fotografiše sa svojim patentom, nije nikakav problem, ali ja to neću da pravim. To je to. Dakle, to je nekada bio problem. I jednostavno, to je prilično, ovaj histeresis window control je prilično ispoj spriča. Ok. Ovde postoji još jedan problem, koji ja nisam naveo, a to je, zaboravio sam, problem, evo da dodamo taj problem, i to je vrlo ozbiljan problem, a on se zove DCM, Discontinuous Conduction Mode. I evo ovde da stavim tri uzvičnika. To je ogroman problem. Zašto je ogroman problem? Zato što ako smanjite struju potrošača tako da vam vremenska osa dođe ovako nisko, ovako, da ovde bude T, DCM, nastaje problem u tome što neće struja kalema da vam prođe kroz nulu. I ovde se zaglavi vaše upravljanje. Kada se zaglavi upravljanje, kada će ponovo da se odglavi? Onda kada vam referenca IL zvezdica poraste dovoljno da ovo bude veće od nule. Dakle, odglavljenje nastaje, da napišem to, odglavljenje, nastaje kada vaše IL zvezdica postane jednako delta IL i onda ponovo počne proći. To dovodi do takozvanog pumpanja, odnosno niskofrekvencijskih oscilacija izlaznog napada. A to pumpanje ste mogli da vidite na vašim laboratorijskim vežbama iz energetske elektronike. Aha. Da, pod uslovom da ste radili te laboratorijske vežbe, pod uslovom da ste došli do te tačke, pod uslovom da je dežurni došao do dežura, pod uslovom da ima ko da vam pokaže i tako dalje. Dakle, ovo postoji na laboratorijskim vežbama iz energetske elektronike, gde se lepo demonstrira pumpanje, dakle, to je, mislim, peta vežba, najteža, gde se lepo vidi, excuse me, kako se prekida, kako u burst modu, to se ime pumpanje se inače zove burst mod zvanično, kako u burst modu vi imate, ups, napumpate izlazni napon, onda vam padne referenca, pa pada izlazni napon, pa onda ponovo burst, nekoliko puta svičujete, i tako dalje. Inače, taj burst mod nije baš tako besmislen, jer se on koristi i kod konvertora koji imaju malu idle potrošnju. Dakle, u slučaju da imate malu potrošnju, ono, neki televizor koji samo je na stand-by-u, pa čeka da vi pritisnete daljinski upravljač, u tom slučaju su popularni ti burst modovi, zato što oni troše malo energije. Dakle, nema gubitaka, ništa se ne događa kada je prekidač isključen, a onda, kada napon padne, on brzo napumpa i to je to. I onda drži neko dovoljno veliko vreme. Kad uradite statistiku toga, to se pokaže kao energetski efikasnije i onda to ljudi vole da primene kod svojih zelenih konvertora koji su nešto energetski efikasni, zadovoljavaju standard silver, gold, platinum, koji već ne pratim to već nekoliko godina, nisam u tome. Ok. Dakle, to je problem. Dakle, problemi su nekonstantna frekvencija prekidanja, problem je što se meri cela struja IL, problem je što je bilo patentirano, to sad više nije problem, međutim vi više ništa ne znate, ništa je patentirano, ništa nije patentirano, uzmete, napravite i čekate da vas neko tuže. Otprilike na to se sad svodi cela priča vezana za to. I zapravo zbog raznih razloga ljudi više ni ne gledaju patente, nego računaju, ako se desi, desi se i to je to, i problem je discontinuous conduction. Međutim, šta je rezultat svega ovoga? Rezultat svega ovoga je jedna mnogo ozbiljna stvar. Gde je srednja vrednost struje IL? Srednja vrednost struje IL, sad bi trebalo da promenim opet neki flowmaster za neki koji
relativno piše, u nekoj relativno pristojnoj boji. Relativno pristojnoj boji, ajde prvo moj plavi, on vjerojatno neće pisati. Ne, piše, ajde onda piše. Još uvijek piše, evo ga, o, ovde, plavo, će biti i l srednje, i to i l srednje i l srednje. Ok. Dakle, šta se realno događa? Realno se događa da je vaša srednja vrednost struje Kalena jednaka željenoj, zadatoj struji. Da li ovo predstavlja problem ili ne predstavlja problem? Ne, to je idealno. Dakle, vi imate vašu promenljivu koja praktično idealno prati referencu. Ne može bolje biti. Zatim, šta je problem? To je otprilike kao kod bojlerskog regulatora temperature. Dakle, koliko se vi kod bojlerskog regulatora temperature nalazite daleko? Za histerezi, za pola histerezi sa vašeg termostata. Ovo, ovaj diagram struje Kalena, on je potpuno isti kao diagram temperature vode u vašem bojleru. Nije baš potpuno isti zato što ne znamo da li je zavisnost linearna, mada za taj nivo jeste linearna, i da li je neko pustio vodu toplu ili nije pustio toplu vodu i tako dalje. Dakle, promjene potrošača se tu ne računaju. Međutim, u nekom ustaljenom stanju gde je sve steady state, koliko se doliva, koliko se odliva, otprilike ovako izgleda diagram temperature vode u bojleru. Dakle, ovaj bojlerski regulator, šta radi? On pravi vašu kontrolisanu promenljivu struju Kalena da je jednaka zadatoj vrednosti. Međutim, vaša struja Kalena IL, evo je ovde, je promenljiva stanja. Dakle, vi promenljivu stanje izjednačavate sa jednom zadatom spoljnom promenljivom. Šta je ta spoljna promenljiva? Ajde da vidimo kako bismo mogli da to modelujemo sa tačke gledišta upravljanja. Dakle, ceo ovaj deo, ja samo kažem da mi je IL jednako IL zvezdica. Ako mi je IL jednako IL zvezdica, ja imam ništa drugo nego algebarsku degeneraciju. Meni je promenljiva stanja jednaka nekoj spolja dovedenoj, ulaznoj promenljivoj IL zvezdica. Dakle, what was my point? Ja sam izbacio regulaciju, ja sam rekao sam ovo. Ja sad hoću da nađem model. Dakle, meni interesuje, e da, dobro pitanje. Dobro pitanje je pitanje koje vi niste postavili. Dakle, kako ja, šta mene sad zapravo interesuje? Vereferentno, to je TL43F, to tako. Kondenzator, to je takođe malo otpornik i kondenzator oko TL43F. Mene interesuje prenosna, funkcija prenosa, i to me interesuje funkcija prenosa, a jeste ovo crno, dakle, interesuje me funkcija prenosa od IL, tako, IL zvezdica do VA. I naravno, interesovaće me funkcija prenosa od V in do V out. To je druga funkcija prenosa. Šta će mene interesovati? Dakle, interesuje me V out hat sa IL zvezdica hat. Takođe će me interesovati V out hat sa I out hat, dakle, sa izlaznom strujom i sa drugim još podmećem koji je ostao V out hat sa V in hat. Ok. Ovo su pitanje na koje ja treba u sklopu ovog predavanja da dam odgovor. Ok, zašto mi je to potrebno? Pa zato da bih isprojektovao koliko je geodes. Dakle, meni je glavni cilj da nađem koliko je geodes. Dakle, da projektujem koliko je, kakav je kompenzator, kako bi to bilo stabilno, kako bih imao željene parametre odziva, vreme smirenja, marginu faze itd. Dakle, ove tri funkcije prenosa su sada naš problem. Ok. Šta vidimo? Vidimo da imamo algebarsku degeneraciju. Ta algebarska degeneracija se obično predaje u teorijama kola i sličnim stvarima i sličnim predmetima kao patološki slučaj itd. Excuse me, ovo je drugi put da imamo fundamentalan značaj za energetsku elektroniku upravo tog patološkog slučaja. U discontinuous conduction modu smo imali algebarsku degeneraciju, kod current mode kontrole, ceo sistem upravljanja, cela suština upravljanja je zasnovana na algebarskoj degeneraciji. Te stoga algebarska degeneracija nije patološki slučaj. Algebarska degeneracija je nešto što vama esencijalno treba i što vam je jako važno kako biste mogli da obezbedite upravljanje koje prati ono što vi želite. Ok, vraćamo se na to, samo sada moram da napravim pauzu, a ta pauza će biti da obrišem desnu tablu i čekajte šta još imam. Dakle, obrišem desnu tablu i napišem inače. Ok, pauza.
Okej, nastavljamo. Dakle, tabla je obrisana i šta sam sada uradio? Ja sam za konverter, za plant, bez ovog dela crvenog kompletno, dakle samo gledamo konverter, napisao rezultat state space averaginga po Slobodanu Đuku i linearizacije i došao sam do funkcija prenosa, koji mi daju visi hat kao promenljivu izlaznu, dakle izlazni napon, dakle d out, plus minus ovde je vc, pa njegova hat quantity, njegov hat quantity je variacija u odnosu na mirnu radnu tačku kada smo uradili averaging, i funkcije prenosa su ovde. I i l hat, dakle, one su prepisane. Ovde, zato, dakle, ove za visi hat nisam morao da prepisujem, znam ih napon. Međutim, već za EL hat, ja koji to radim maltene svakodnevno, ne znam na pamet, pa sam uzeo i prepisao sam ono što sam dobio kao rezultat averaginga. Za sve to imate VX Maxima fajlove. Ja se nadam da ste vi još uvek ona generacija koja je radila VX Maximu, da ne moram da prebacujem to sada na Sage Math ili na Symbolic Python. Dakle, snaći ćete se sa tim i ista ta stvar je izvedena za EL hat. So what's the point? The point je da ovde imam D hat kao upravljačku promenljivu i imam v-hat kao upravljačku promenljivu. Ču sad uradim nešto. Ja ću ovaj v-c-hat da predstavim kao h-v-v, v-in-hat, dakle, šta je h-v-v? To je ovo ovde, h-v-v, od napona do napona. Pa će onda biti plus h, izlaz je v, ulaz je i, dakle, h-v-i, dakle, ovo ovde će biti h-v-i, sve sa minusom, puta i out hat, pa će ovde biti plus h v d puta d hat. Dakle, ovo ovde će biti h v d. Ovde je malo slovo. Ok, dakle, imate to izvedeno. Naravno, za svaki konvertor i za sve moguće parazitne elemente, gubitke, možete to da izvedete u principu. Kako ćete to da izvedete? Tako što ćete da koristite, ups, da uključim vreme, softverske alate u elektronici, i na taj način da pojednostavite račun. Ovo ovde će biti funkcija prenosa HI, dakle ide KIV. Ova ovde će da bude HII i ova ovde funkcija prenosa će biti, dakle uvek ide sa znakom, dakle ovde ga nisam zaokružio, but not a big deal, you know what I mean, HID. Dakle imam da je IL hat jednako HIV puta V in hat plus H I I puta I out hat plus H I D puta D hat. Zašto sam ja ovo pisao? Zašto sam ovo prepisao iz ranih izveđenja? Zato što će mi ovo biti opšti obrazac kako ću da rešim problem. Kako rešim problem? Vodite računa da meni duty ratio nije upravljačka promenljiva anymore. Meni je upravljačka promenljiva I L hat. Dakle, ja zadajem koliko će biti EL hat. Dakle, ovo mi je upravljačka promenljiva. A D hat mi biva izračunato ovom nelinarnom šemom, dakle ovim nelinarnim kolom, koji mi napravi D hat takav da mi EL hat bude jednako EL zvezdica hat. Dakle, EL hat je jednako EL zvezdica hat. Prema tome, ja neću više da pišem EL zvezdica hat, nego ću samo da pišem EL hat. Šta to znači? To znači da će moj d-hat biti jednak i l-hat koji sam zadao, minus. E sad, to vidimo, aha, ne može baš tako. Šta znači da ne može baš tako? Znači da moram da podelim sa k i d. Znači bit će 1 sa k i d, tako 1 sa k i d i l-hat. Minus h i d sa h i d puta v i hat. Ovdje ću vratiti sločan, sam to popravim. Pa će onda biti minus h i i kroz h i d puta i out hat. I sad, ovo je bio ključni korak. Ja sam našao koliko mi je d hat. Algebarska degeneracija mi je dovela do toga da meni duty ratio više nije moja upravljačka promenljiva, već mi je zadata struja kalema, odnosno promenljiva stanja upravljačka promenljiva. I ja sad dobijem koliko d hat mora da bude da bi mi se pratile struje koje je zadata, to je ova desno, i struja koja je ostvarena, to je ova levo.
I oni se zaista dobro prate kad imate histeresis window control. Šta je sledeći korak? Sledeći korak je to plug it in here. I kad tu plug it in, dobit ćete da je VC hat jednako. HVV V in hat plus HVI puta I out hat plus HVB puta. E sad, vidite šta imate. Imate vaš 1 sa H I D I L hat minus 1 H I B sa H I D puta B in hat minus H I I kroz H I D puta I out hat. Vidite kako će sve da se grupiše. Grupiše se tako što mi je VC hat jednako. Sad tu treba provjeriti rezultat. H, V, V. Šta će da ide uz V i hat? H, V, V minus H, I, V sa H, I, D. Puta V i hat. Plus H, V, I, K, V, I, H, V, I, minus, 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 H, I, I, H, I, I, kroz H, I, D, puta I, out, hat. I onda na kraju ostaje ono što je vezano za I out hat, znači to će biti plus H V D kroz H I D puta I out hat. Ok? Ovo je opšta formula. Međutim, kada u konkretnom slučaju uzmete i zamenite ovo, dobit ćete neke prilično neočekivane stvari. Šta će biti prilično neočekivane stvari? Dobit ćete da vam je VC hat, ja to znam na pamet, 1 sa SC, jer će se masovno to sve pokratiti, što ću vam prikazati verovatno na sledećem času kada budemo uključili VX maksimum, i 1 sa SC će da vam množi I L hat, vašu pravičku primjeru, minus I L hat. U čemu je ovde stvar? Dakle, ovo se odnosi naravno samo na bat. Ovo vam pokazuje da sa ovim deljenjem se H I D, jer se dele dve funkcije prenosa. I jedna i druga funkcija prenosa imaju isti imenilac. I ti imenioci se međusobno skrate. Pošto se međusobno skrate imenioci, onda vam ostanu brojioci koji su ostali in the play, a ti brojioci su takvi da vam red sistema padne za jedan. Dakle, ovo je first order system. I na taj način se tehnika programiranja struje žestoko primila za upravljanje. Moram da spomenem jednu istorijsku priču. Cela ova priča počinje sa radom Cecila Beča iz 1979. godine. Mislim da ću da uzmem da nađem taj rad i da vam pokažem. Ali šta je poenta? Poenta je bila u tome da ste vi, da bi zaštitili tranzistor u tranzijentima, za svaki slučaj kada su tranzistori bili skupi ili od nekog kratkog spoja, merili struju tranzistora i gasili tranzistor kada struja prekorači maksimalno moguću, maksimalno zadatu vrednost. Onda je sledeći korak bio da ta zaštita tranzistora može da se iskoristi za upravljanje. Sledeći korak je bio da uočite da vam to pretvara kalem u strujni izvor, da radi algebarsku degeneraciju i da vi na taj način spuštate red sistema za jedan. Kada imate red sistema koji je spušten za jedan, mnogo lakše projektujete regulator, tako reći ne morate ni da ga projektujete, možete ofrlje da stavite neke otpadnike kondenzatore, kako to često ljudi i rade, i da dobijete neko suboptimalno upravljanje koje će biti stabilno. I to je ono što ljudi vole, pogotovo ovi u praksi koji su poluškolovani, dakle, ne vole da optimizuju i to je velika prednost. Šta je mana current mode control? Mana current mode control u svakom slučaju je to što morate da merite struju. I poslednji Ćukov doktorant, Ognjen Đekić, on je radio doktorat na temu PWM kontrole koja se ponovo vratila kada su naponi na koje zahteva digitalna elektronika pali na prvo 3.3 V, pa na 1.6 V i kada je merenje struje postalo energetski skupo.
Dakle, ovo je jako zanimljiva tema koja će vam, kako ćete vidjeti u narednih nekoliko časova, otvoriti neke nove vidike i vidjet ćete kakve jezive probleme ovo može da napravi. Ali polako, doći ćemo na to. Međutim, što se prakse tiče, to je bilo jako popularno u prošlom veku, a u ovom veku, kako su se spustili naponi napajanja digitalnih kola, to je prestalo da bude toliko popularno zato što je postalo suviše skupo meriti struju. Naravno, vi uvek sa ovakvim sistemom koji prvog reda možete da dobijete bolji transient response i možete da dobijete bolji performance. Kada ćete vi da primenite current mode kontrolu, a kada impulsnu širinsku modulaciju, to je na vama. Ali polako. Imamo još puno stvari koje moramo da uradimo na impulsnoj širinskoj modulaciji. Ok, ostalo mi je još jako malo vremena, ali ja ću pokušati sada da vas prebacim na jedan drugi ekran i na tom drugom ekranu da vam ispričam kratko priču, pošto će nam izbaciti iz zgrade, o tome kako se to radi u VX Master. Hajde mi možemo da povećamo malo da bih ja vidio brojeve. Dakle, ovo je file pak current mode kontrola skinuti sa vašeg sajta predmeta. Dakle, vaš sajt predmeta nije mi sad aktivan, pa neću da ga vraćam, neću sad to da tražim. Dakle, pak konvertor current mode kontrola. State 1, matrice, dakle, kada je uključen prekidač isključena dioda, evo ga ovdje, D1, D1, A1, B1, C1, D1, to smo već sve prošli. State 2, A2, B2, C2, D2. State variables, DC, dakle, to su one promjenljive stanje koje definišu mirnu radnu tačku, dakle, to je struja kalema u mirnoj radnoj tački i napon kondenzatora, evo je ovo. Input variables in DC, dakle, Vin koliki je i izlazna struja u mirnoj radnoj tački. I ovdje smo definisali mirnu radnu tačku. Basic computation, keep it as it is, dakle, šta je pojenta ovdje? Pojenta je da ne dirate to, keep it as it is, da vi ne menjate, nego da samo kada treba plug-in, koliko je D0, koliko je IL, koliko je VOUT itd. I onda dobijete funkcije prenose kakve su vama potrebne za drugo. Matrica A, matrica B, one simplifikovane, matrica C, matrica D. I sad dođe smo do toga da, evo ga, matrica D je sa svim nulama karakteristično za bar. DC computation, still without D hat, keep it as it is, dakle još uvijek nisam uveo matrice A i F, i nisam izvršio linearizaciju. Uzmete i rešite to osnovno računanje, inverzna matrica A, pa onda tu inverznu matricu A koristite da dobijete koliko je x0 i tako dalje, tako dalje. Šta znači x0? Dakle, to su provedljive stanje u mirnoj radnoj tački, to je da vam je struja kalema i out i da vam je napon u kondenzatoru Vin puta D0. Dakle, to su ne stvari postavljene. I evo ga AC computation. AC computation da dobijemo funkcije prenosa, sve potpuno klasično kako ste radili do sada, nikakvih novosti nema. Dakle, ovdje ima samo malo simboličkih računanja. Možete zamisliti koliko su ova pravila bila spektakularno dosadna bez simbolic computation tools, to je bilo jezivo raditi ručno. Ok, i evo ga ovdje, ovo su funkcije prenosa 2x, dakle to tox, dakle 2x i imate 2y, to je izlazni prenosnik. Evo ga ovdje 2y, dakle, čisto računanje, nikakve fizike. I, evo nas. I sad kaže current mode control. Sjetite se onih funkcija prenosa. Dakle, prvo definišemo HIV, HII, HID, HVV, HVI i HVD. I onda koristimo geove. E šta su geove? To ću vam upišem posle. Dakle, to moram da vam upišem. Ja, ok. To ću sekundu uradim. To je G od napona do napona. Dakle, izlazni napon u funkciji varijacije ulaznog napona 0. Pazite ovo, simplifikujete to, dobijete sve 0. Od struje, minus 1 sesc. Od upravljačke promenljive, to je control variable, GVC, dobijete opet ispod 1 sesc. I dobijete ono što sam vam tamo napisao. Ovde je konkretan primer koji sam vam naveo samo zato da biste videli kako se koristi ovaj file. Koristi se tako što vi na kraju zamenite koliki vam je Vin, koliki vam je Vout, koliko vam je Iout i dobijete vašu funkciju prenosa. I evo ih ovdje funkcije prenosa sve, kako one H funkcije prenosa koje su za impulsnu širinsku modulaciju, tako i G funkcije prenosa koje su za current mode control. Evo ih ovdje. Dakle, ove dve su te glavne, dakle, one su funkcije prenosa za current. Na ovo ćemo se još vratiti na nekoliko primjera, te ako mi sada nije jasno, nije neki naročiti problem.
I šta mi je još ostalo za ovo preostalo vreme da mi ispričam? Hop, napred, evo. Ostalo je da vam kažem koje su funkcije prenosa koje. Evo ih ovde. Dakle, ovo ovde će biti naponsko-naponska prenosna funkcija. Dakle, sa G sam označavao u svim failovima, GVV je od VIN do VOUT, to su do VC. Ova ovde će biti GVI, GVI, a ova ovde će biti GV, e sad, pošto ovde opet struja i ovde je struja, ona se zove sa C, pod kontrol, zato što mi je ovo IL head kontrolom spremenio. Dakle, šta smo videli ovde? Videli smo da karat mod kontrola, što se tiče upravljanja, vam koristi algebarsku degeneraciju da vam redukuje red sistema za jedan. To vam olakšava upravljanje, to je jedna stvar. Drugo, kako dobijate funkcije prenosa kojima modelujete konvertor? Pa na potpuno isti način kao za impulsno širinsku modulaciju. Nikakve razlike nema, samo što izvršite jednu malu algebarsku transformaciju na kraju, a za to imate VX Maxima failove na vašem sajtu. Dakle, to se pravolinijski uradi. Ovo je jako teško bilo bez Symbolic Computation Tools da se radi. I to je jedan od motiva zašto sam ja došao do toga da koristim Symbolic Computation Tools i zašto sam ja počeo da vam predajem praktikum i softverskih alata u elektronici. Dakle, to nije out of the blue, niti je ono pročitao sam pa mi izvučalo lepo, nego je nešto što sam stvarno morao da koristim da bih se izborio sa odvratnim jednačinama. Kada uzmete da ubacujete još parazitne elemente, postaće mnogo odvratnije. Šta nastava kaže? Nastava kaže da ćemo ovo malo da generalizujemo za ostale konvertore, a onda ćemo da uočimo neke potpuno nove i neočekivane fenomene koji se tiču current mode kontrola. A pre toga ćemo uvesti jednu current mode kontrolu, peak limiting current mode kontrolu koju ste čuli na energetskoj elektronici 1, i ta peak limiting current mode kontrola je dosta važna u celoj priči. Zašto? Zato što ona je jako puno korišćena kroz Unitrot čipove koje je naravno posle kupio Texas Instruments, pa mislim da su sad ti Unitrot čipovi UC pa nešto, Texas Instrumentsovi, međutim ona ima i niz drugih fenomena koji su subharmonijska nestabilnost, haotično ponašanje i slične stvari o čemu će biti više reči na narednom času. Toliko za ovaj nastavak predavanja. Ok? Solid gone, ja se isključujem.